ugljeni hidrati, uglavnom ovaj, pirinač, pasta, ovi sokovi prirodni, voće. To je uglavnom ovaj, za energiju najbitnije. Ali najbitnije je izbalansirana ishrana u toku nedelje, jer onda naravno na dan utakmice moraš... Ne možeš da nadoknadiš baš. Pa da, ako, mislim, ako ne jedeš, kao nedelju dana ne jedeš dobro, onda kao samo taj dan, sad ću se hranim zdravo. Ali uglavnom, da, i šta je jako bitno isto što ljudi misle da ti ne jedeš, ljudi nisu svesni koliko mi u stvari jedemo. Koliko tebi energije je potrebno, koliko ti moraš da jedeš. Onda ljudi misle ti ne jedeš kao ništa. I ja, na primjer, jedem, ja znam ovaj kad odem kući, moji roditelji je onako koliko jedeš, Bože. Tako da, bitno je, mislim, hrana je jako bitna i to je onako, ali ugljeni hidrati zbog energije, to je onako najbitnije na dan utakmice.